Predsednik SAD-a Joe Biden pozvao je ruskog kolegu Vladimira Putina da oslobodi opozicionog lidera Aleksija Navalnog, izjavila je portparolka Bele kuće Jen Psaki. Ona je precizirala da su dvojica lidera razgovarala telefonom prošle nedelje. Dodala je da se Biden nije uzdržao od toga da izrazi zabrinutost zbog akcija Rusije, prenosi Reuters. Ranije ove nedelje Bela kuća je saopštila da su se dvojica lidera dogovorila da timovi dve zemlje hitno dogovore nastavak sporazuma za kontrolu naoružanja, novi start koji ističe 5. februara.